Anabela Atijas, kao i mnoge njene kolege, leto provodi radno, a pevačicu ekipu Kurira srela u Crnoj Gori. Anabela može da se pohvali time što je mama, baka, supruga i pevačica, a nas je zanimalo kako uspeva da balansira između svih tih uloga. Nekad nije lako, nekad ono organizam vrišti, kaže lezi žena malo odmori, znaš. Prosto je to nemoguće jer moja želja za svim tim, zapravo ono, jao, sada danas ću da idemo, ja danas ću da se, da, prosto je jače od onog lezi, spavaj, odmori, potrebno. Anabela iza sebe ima veliki broj hitova, pa smo je pitali kada će nove pesme. Ne znam još ništa, nisam ništa planirala, ali sve nekako volim da mi se desi u momentu. Shvatila sam da su ove stare toliko popularne ponovo da je glupo zaista ono, preko hleba tražiti pogače. Nema potrebe. Nemoj se kao da se sve ponovo dešava, kunem ti se. Znači, toliko ljudi dobro reaguju na stare pesme i traže neke koje se ponovo pomamljuju, ono što se kaže, da je glupo prosto gušiti nešto što ide tako spontano i prirodno. Spusti ono, ide sa svojim tokom. Kad osetim da baš ono fali nešto, neke svežine novine, ono. Glava ne boli i finansijski je ovako super. Pesme rade svoj posao. Glupo je snimati nešto i da se ne desi. Zaista se u zadnje vreme puno tako nekako teško prolaze pesme. Da. I onda ono, a imaš, ako imaš nešto iza sebe s čim možeš da se pohvališ i da na osnovu toga da si ono rado viđen. Što bi? Zašto bi sad to neko odbacivao, zanemarivao? Pevačica je najviše uspeha imala kada je bila deo grupe Funky G, koja ove godine slavi 30 godina postojanja. Pa smo pitali Anabelu da li će tim povodom da se napravi jubilarni koncert. Ove godine 30 godina postojanja. Jel tako? 93. da. Pa srećan rođendan. Hvala. Mislim, grupe Funky G, ja sam deo toga bila i do kraja će to tako, mislim, kako kažem, to ne postoji generalno više, ali postoji dosta toga iza nas i te pesme se pevaju i drago mi je da, evo, mogu da kažem da 30 godina opstajem, ovde sam, ja to zovem zlatnom sredinom, da sam na nekoj zlatnoj sredini, samo neka tako ostane, da me nije čega glava ne voli, a da uživam u svom poslu, evo, prosto tako. To je super, kad se uspravim. Čisto sumnjam, zato što je gag je ustao od svega. Što se mene tiče, sam je raspoložena za dobre stvari. Ali koliko sam shvatila i vidim, ja i čuo da je on definitivno odustao, da ga to apsolutno više ne zanima i ja to razumem. Kako stvari stoje, publika neće imati priliku da uživa na jubilarnom koncertu grupe Funky G, ali zato Anabela Atijas redovno peva te numere na nastupima i na taj način održava sećanje na neka druga vremena.